Pozdrav svima, u ovom videu ćemo rešavati zadatak koji glasi odrediti stranice romba koji ima površinu 16 cm2, je odnos dijagonala D1 prema 2 je jednako 1 prema 2. Dakle, imamo neki romb, taj romb ima sve dužine stranica A, i ima dve dijagonale, ima kraću dijagonalu D1 i ima dužu dijagonalu D2 znamo da je po tekstu zadatka odnos tih dijagonala, dakle d1 prema d2 jednako je 1 prema 2 sa jedne strane, to je prvi podatak, a drugi podatak je da je površina 16 cm kvadratnih, potrebno je da nađemo koliko je, ja, ajde stavit ovde da je a jednako znak pitanja. Iz ove proporcije, uzimajući neki novi koeficijent k, možemo da kažemo da je d1, jednako nekom slovu k, odnosno 1 k, a da će d2 biti jednako 2k. Sa druge strane nam je data površina da je 16 cm kvadratnih. Formula za površinu je d1 puta d2 pa kroz 2. Dakle, površina je nama jednaka 16. Umesto d1 ćemo pisati k puta umesto d2 ćemo pisati 2k, pa kroz 2d da je jednako 16, možemo skratiti ovdje dvojku i dvojku i ostaće nam k puta k, odnosno k na kvadrat, da je jednako 16, a samo k će biti jednako korenu iz 16, odnosno k će biti jednako 4. Kada to vratimo ovdje, dobit ćemo da je d1 koje je bilo jednako k Biće jednako zapravo 4 cm, D2 koje je 2k, ono će biti jednako 2 puta 4, odnosno 8 cm. Potrebno je da nađemo dužinu stranice A, koristit ćemo formulu da je A na kvadrat jednako D1 pola na kvadrat plus D2 pola pa na kvadrat, veoma poznata formula vezano za romb, a na kvadrat će biti jednak, umjesto d1 ovde pišemo 4, dakle imat ćemo 4 polovine pa na kvadrat plus d2 nam je 8, pa će to biti 8 polovina pa na kvadrat, a na kvadrat je jednako 4 polovine možemo skratimo sa 2 i dobit će se da je to 4 kroz 2 je 4 podeljeno sa 2, odnosno 2 biće 2 na kvadrat plus 8 krv, 2 isto što je 8 podeljeno sa 2, to je 4, dakle, biće 4 na kvadrat, a na kvadrat će biti jednako 2 na kvadrat je 4 plus 4 na kvadrat je 16, dakle, dobijemo da je a na kvadrat jednako 20, a samo a je koren iz 20, odnosno, to će biti jednako koren iz 4 puta 5, odnosno, koren iz 4 puta koren iz 5, a će biti jednako 2 korijen iz 5 cm i time je rešeno ovaj naš zadatak. To je to, pozdrav!